Jer kaže ona pesma, dolazi dan, dolazi dan. Izgleda da neki dan dolazi, ali dan, svaki dan dolazi, ali izgleda da neki, kažemo da neki dan dolazi, valjda dolazi neki važan dan. Dan, noć, mesec, nije bitno. Kao da ćemo doći jednog vrlo brzo situaciju da se svi zajedno pogledamo u oči da vidimo koliko smo kukavice. Kukavice, da. Običan čovjek je kukavica. Ako nije kukavica, on je ludak. Dobar izbor. Če ta dobre žene, dobri muškarci, pristojni ljudi, tako da je, kome to još treba? Divina. Ali dolazi dan. Ima nekoliko likova koje će pogledati u oči kada taj dan dođe. Mislim se tome neće radovati. Jer taj dan će doći, hteli to mi ili ne, čak ne po moje volji, nego po nečemu što je potpuno izvan svakog od nas. Budući da šta god mi privatno radili, stvari oko nas idu svojim neumitnim tokom i neumitno utiču na nas. Da li možemo toga da se sačuvamo? Ne, teško. Neki će se prilagoditi, neki neće. Ja se sigurno neću prilagođavati bilo čemu u tom trenutku. Uostalom, zašto bi se pa prilagođavao? Morat će da se ponovo stave pod krinku oni koji treba sutra ponovo da nas prevara, jel? U svakom slučaju, braće Srbi i sestre Srpkinje, pogledat ćemo se narednih meseci u oči, vidjet ćemo ko je tu, a ko tu nije. Srbin. Svi ovi koji nešto mnogo srbaju. U privatnim odnosima ništa od toga što bi značilo biti Srbin ne primenjuju. Obično samo foliraju neka pravila, nekakva kumstva, kobajagi, nekakve običaje, kobajagi. Svi običaji su postali žurke. Bilo da vas se rodi dete, bilo da slavite slavu i tako dalje. E, to nema potrebe, jel? Zašto bi pravio žurku čovjek za slavu, jebote? Ne napravimo žurku ovako, jebote. Bez povode, jebote. Ali zašto za slavu napraviti žurku? Zašto ti gosti dolaze uveče, jebote? Zašto za dečiji rođendan da ti gosti dolaze uveče? Za dečiji rođendan treba gosti dođu toku dana da vide dete, da mu daju poklon, da ga poljube, da... Tako da svi nam se običaji nekako mešaju, nekad je bilo ono, zašto kažeš ljubav, misliš na seks, a danas zašto kažeš seks, a misliš na prijateljstvo, otprilike. Ili na posao. To je u stvari ispravnije. Ali dolazi dan, ja bih, treba stvarno... Čak i u pogledu lepote, sve promeniti. Makar to u svetu počelo od nas. Kad se kurčimo, kako smo Srbi, kako smo posebni i tako dalje. Nek nešto počne od nas. Hajde da zabranimo ludake. Hajde da obični ljudi nose odbrana sredstva protiv ludaka. Hajde da ne volimo više ove antene na platformama i štiklama bez... koje pokazuju svoje bedne guzice i bi ga okolo. Hajde, volimo normalne devojke, žene. Ako ih još ima, ako ima još nas. Jer dolazi dan, dolazi dan, dolazi dan, dolazi dan. I taj dan neće biti skopčan sa pobedom na početku.
možda na kraju tog dana ili meseca ili godine. Za početak, dani su tako bliski, zato što bar još pola godine je ostalo da se vidi da li će nas pobediti ili ne. Možda i njima ovo posljednja ofanziva na srpsku. Možda bude što biti ne može, a nama je vazda bilo kako biti ne može. I možda, ali možda zavisi ne tek kao neko možda slučajno na koje bi odgovaralo grčko sindabe kosne, ono potpuni slučaj. U kome se nešto sluči, ali slučit će se i slučuje se i čini se da je došlo neko posljednje doba, iako ne bih rekao da je došlo u nekom političkom smislu, možda još uvijek, ali i to. Ali čini mi se za ove bedne subjektivnosti naše, koje se pokazuju da nisu dostojni da im bude bolje. Zato moraju da se poprave, jer ovakve kakve su, proseku i sa svim individualnostima u proseku. Nisu nikakve, one su kukavice, one ništa ne bi branile, oni su do granice svoje porodice, a često ni tu, zapravo gomila egomanijaka koja se činjava narode, pa evo i naš, jer je kulturni uticaj egomanijaka odavno pohodio Srbiju i evo vidimo, kao i na pesmi Eurovizije. Da. Tu je još samo ostalo neko prazno jastvo koje više ne može ništa kaže o sebi. To nam je Evropa juče lepo pokazala da ništa nema tu. Sve su poruke pravde. Kakvi satanisti? To je prazno. Kakve slovenačke jebačice, to je isto prazno. One nemaju seks. Ili nema Srba koji su se već i sami promenili u posljednje 40 godina, otkad je bio taj mit ili nešto ranije. Vrde Hrvati, pa to su valjda najtužniji ljudi na svetu. I njima dolazi dan. A taj dan bit će ispunjen crvenom bojom i to neće biti boja krvi. Nego blještava crvena boja. Ona boja pobede. Posle koje će mnogi morati da podnesu račun. Nažalost, više im neće biti ni Južne Patagonije, ni Urugvaja, ni Paragvaja, gde će moći da se sakriju jer će ih i tamo tražiti oni koji su tamo i neće imati kuda da se sakriju. To sad ovi, jel? Vratimo se na ove koji smo mi, jel? Ovi privatni neki ljudi. Pojedinačnosti u svakom svom pogledu. Ća, što bi rekla moja bivša žena, gospođa psiholog, kaže, svi misle su tako izuzetni, a svi su tako isti. Da, nekako smo svi isti. Svima nekako nešto nedostaje i više ne znamo šta nam to nedostaje, nedostaje nam nedostatak. Ali kad bi nam nedostatak nedostajao, bili bismo puni, otvoreni, čili, vetri i tako dalje. Drugim rečima, nedostatak ne bismo ni imali, on bi nedostajao. A kome bi zapravo nedostatak nedostajao, jel? Nismo mi tu zbog nedostatka. Zbog nedostatka su tu zapadnoevropljani, Amerikanci. Njima nedostaje. Neki santimetar, neka vijuga, neki, kako da kažem,
neka transcendencija ovaj, koja, bez obzira da li je religiozna ili je na neki drugi način oblikovana, ovaj, ali transcendencija. A ne. Mi, ajte te uronimo u ovo sve što, u što smo inače uronjeni, nemojmo da se bunimo. Zašto se bunimo kada ništa nas ne čeka dobro? Se pobunimo. Ajde, recite šefu da šef nije u pravu. Pa ne smete. Ima do duše poneko, ali mnogo je to malo ljudi. Ovaj. Jedno im se još ovi normalci pa smeruju kada su oni nenormalni, a ne takozvani normalci. Ovaj. Šta je tu još ostalo od normalnog, ne znam, ali bilo kako dolazi dan. Taj dan koji dolazi niko neće moći da izbjegne. Promene koje će on doneti, ovaj, ne mora da se zove dan, doista, mogu ja da se šalim sa tim, ovaj. Može da se zove bilo šta, ovaj, ali promena dolazi, ovaj. Promena u komeću koji će mnoge subjektivnosti doći do strašne spoznaje o svojoj sobstvenoj besmislenosti, da ne samo da ne osjećaju da ima života posle smrti ili da veruju bilo šta, nego neće više verovati ni u sobstveni život. Ovaj. Jer su ga potrošili i pokazali ga kao besmislenim. Kad kažem potrošili, to mogu da uradi mladi, već mladi. I da ga dovoljno potroše da više ne mogu da se izvuku. Lep je pseudohumanizam koji bi rekao ne, uvek ima šanse za mlade ljude, ali Bože moj, da li KK može da bude nešto bolje nego što jeste? Nije za verovati. A i pomoću koga? Ja, pomoću srpskih psihologa. Ja. Da li je taj dan dan u kome ćemo pogledati sami sebe? Ne zato što nam nešto nedostaje, nego zato što nešto nije dobro. Na koliko vremena da nam je ostalo na zemlji? Tako spoznaje bolje od one spoznaje u posljednjem času. Jer u posljednjem času treba saznati još nešto bolje. A ne teko prostim svojim zabludama. Koje često prate svakog od nas, ali... Ali ovo je zanimljivo, ovaj dan koji dolazi, on je dan koji će biti... Pa mogli bismo da kažemo povratak Apolona. Ponovo na svetlost, jel? Ponovno svetlost koja će nas izvući iz mraka, samozabluda, ucena, ultimatuma, bezverja, epikurejskog hedonizma, jel, kukavičkog takozvanog, jel, važno da ne boli, nije važno da prija, jel, koliko prija. Bednog ego zadovoljavanja koje čak nije ni to, nego je razmena za sitne pare, neko te je prejebo za 15 dinara. O da. Zato će taj moment koji brzo dolazi i sve bliskije, bliskije, mnogi će od vas biti tu živi kada... Mnogi će od nas biti tu... Nije to tako daleko. Zato što se haos otvorio. Haos, kažem,
ne zato što bi to bio nekakav prirodni haos, kao što je haos prethodio Uru i Gej, jel, u grčkoj mitologiji, jel, nego haos koji je haos gubljena kontrole. One kontrole koje je u stvari posljednjih 50 godina zapravo centralno mesto. Oni koji su mislili da su to ljudska prava ili nešto drugo, ne. Svetska moć je zainteresovana posljednjih 50 godina samo za kontrolu. Da. Složena procedura opstanka, rekao bi Spira. Ako se još neko seća doktora Spira i ljudskih bića. I ta procedura opstanka, držite zaranjenog u rupi koju ne smiješ da... Ajde ne u rupi, nego u rovu. Koju ne smiješ da napustiš, jer ako ga napustiš, ćeš sigurno da pogineš, jer nemoj slučajno da izađeš iz nametnutih pravila, jer ako izađeš između nametnutih pravila, ti ćeš stradati i svi znaju da nisu nametnuta pravila preći na stranu đavola ili biti rđav, grozan ili pak ludak umjesto normalan ili bilo šta adrenalinsko, nego je to kršenje pravila istine, pravde i odnosa koji je, da kažemo, iskren, određen nekim rizikom, onim rizikom koji je koji se ne treba izbjegavati, jel? Rizik koji će možda oni koji će doći posle tog dana i koji će preneti, da kažemo, klatno na drugu stranu, uspjeti da izguraju, jer moraju da prenesu klatno. Ja mislim da sam bar nekoliko puta rekao, ne može nam biti bolje ukoliko ne budemo bolji. Ne sami za sebe samo, jer tu možemo da konstruišemo svakakve gluposti, nego proznamo svi im šta to znači biti bolji. Biti hrabriji, biti istinu govoriti, svakome po istini kazati, a ne po hiru ili po nekom interesu. Taj dan čekamo. Veliki meteži u svetu su povod za tako nešto i tada se ljudi zapravo uprkos svoj nesreći oplemenjavaju. Nekada je čak i crkva imala razumevanja za rat kao pročišćavanje, ali iako nismo za to, pre svega nismo za rat, ali dugo stanje jednog te istog, recimo onog stanja od 45. na ovamo, globalno govoreći, pa i kod nas, da donosi u stvari gnjilost, pokvarenost, iskvarenost. Jel, u okviru pravila koja su zadata, jel, sad je ovaj dan o kome govorimo zapravo dan o kome se pravila menjaju. Prosto ne možete nekome da kažete 15 minuta pre 7 sati, a trebali ste se naći u 7, da vam je pukla cev u kući za vodu. Da bi to moglo da bude tako, dakle, moramo se odreći onoga što nam se u prvi čas ne dopada. Jer ono što stoji iza toga, mnogo je vrednije od onoga što krijemo. Dolazi dan.